Svih ovih dana, gospodine Krstoviću, ako tako mogu da kažem, vredno, ali i užurbano se radilo na pripremi bazena, s obzirom da je vreme jako toplilo, da čekate prve kupače i koliko sada već mogu da vidim, ovde se zaista zrca od čistoće predivna voda sa Zavojskog jezera u bazenu, gde je dno uređeno, pa u ostalom, recite vi, šta se sve radilo prethodnih dana? Tako je, svakam čast. Znači, vi ste već potpuno sve i rekli što kažu i najbolje što kažu pirotski čovjek kada kaže sve najlepše o svom pirotskom moru. Znači, kao što ste rekli, to je voda sa jezera, najčistija voda koja je moguće što kažu. Šta smo radili od toga? Pa evo, konkretno što je ono, počeo od onih sitnica, od košenja trave, od skupljanja smeća. Znači, to je već godinu dana kako se nije ovde funkcionisalo. Stvarno je bilo malo teže da se sve to postigne, ali evo, s našim vrednim radnicima sportskog centra to je sve završeno. Najbitnije ulaganje koje smo uradili ovde kao sportski centar, to je pošnjučavanje. Znači, pošnjučili smo 2000 kubika šljunka, tako da je to, dobili smo novu zonu za kupanje, što je najbitnije, i doveli smo do tog nivoa 170 koji je neophodno za dozvolu za kupanje na otvoreno. To je otprilike, znači, Piroćanci znaju od tobogana, dečijeg velikog tobogana, do ove naše osmatračnice ovde spasioca. To je otprilike ta širina i dužina nekih 30 metara do kanala sredine bazena. Tako da zatvaramo onaj deo gde je glava ribe. Piroćanci znaju da je naš bazen u obliku ribe, znači glava ribe zatvara se, pošto je to dubina do 400 cm, znači do 4 metra. S ovim pošnjučavanjem smo dobili veću zonu kupanja, tako da će Piroćanci uživati u Pirotskom moru i ovog leta. Znači, dobili smo potpuno nov prani šljunak kojim je tamponirano dno bazena. Ono što je takođe jako važno i što je prethodnih godina bilo, tu su lekarske ekipe, spasioci, sve u skladu sa zakonom o korišćenju površina na otvorenom prostoru, vodenih površina na otvorenom prostoru. Tako je, i ove godine ćemo imati, kao i svake godine, lekarsku pomoć, spasioci su svi na broju, to je to. Koliko spasilaca ima? Pa imamo šest spasilaca, to će biti inkasanti na kapijama, redari, obezbeđenje. Danas smo počeli stavljamo trsku na... Ova postolja da se suncobrane, je li tako? E, tako. Danas smo počeli stavljamo na postolje trsku, s tim smo završili i to je to. Da kažemo i o ceni. Dakle, cena da li je na prošlogodišnjem nivou ili višegodišnjem nivou? Tako je, kao što ste rekli, najlepše višegodišnjem nivou, 30 dinara za decu i 60 dinara za odrasle. Karte se mogu kupovati u setu, tako da celu sezonu, pa je nešto jeftinije ili ne? Pa, verovatno da će moći, naravno, ali 30 dinara za decu i 60 dinara, to je stvarno neka mizerna cena. Suština je da Piroćanci i okolina Pirota dođu da se okupaju. To je nešto simbolično, čisto da se potkrepe neke elementarne stvari koje su uložene ovde u bazen. Naravno, to se nikad ne može kompenzovati sa cenom karte, ali to je suština. Da Piroćanci uživaju, da mogu sebi, da svako može sebi, tako, da svako sebi to može da priušti, da bude što veća masa, naravno, da jednostavno se u ovim vrelim vrućinama, vrelim danima, da kažem, da se raslade.